Šabi je ušao u ovaj sport žestoko, jako. Pozdrav Mladena Šabe, Brembegovića, Devahe, Vaklu za publiku. To je čovjek koji je bio za ove godine, Korinaško veći, bez marke pomoći od koga. Nije žalio ni novac, pozvao je Korinaše, dočekao visoko. Šabi, velika hvala i moja ili. E, da li make, ili sada, poslije Lugo, Hambe Lope i Pjeni Zenaida Kovića. Može na aplauza za publiku, može ima na aplauza. Tako je, svaka čast. Pričali su ovoj borbi dugo. Šabi! Sve govori ova publika šta si napravio, šta si sastavio. A i tombola dobra. Automobil smart, neko će za 5 kremova. Kupite tombolu, tako Zire. Imam ja pravo učešća. Mogu ja kupiti. Dobro Zire. Neka sreća najsretnijima. I ostale nagrade su dobre. Čuvane kutije. Pozdravimo sada Marina Crvenića. Vjerujo sada Adama Crvenića. Zire, ne mogu dati onda mikrofon nikomu.